Zdravo svima, Račke je ponovo sa vama i to ovoga puta sa mehaničkom tastaturom koja košta svega 20 evra. U pitanju je Motospeed CK95. Za taj novac pitate se šta može da ju fali, a ja ću vam reći da ova tastatura vredi svaki uloženi dinar, tačnije eurocent. Hajdemo polako detalje da vam prenesem lične utiske nakon nedelju dana korišćenja. U uvodu ste mogli da čujete da je reč o Motospeed brendu koji smo imali prilike da probamo pre koju godinu. Čak i tada smo bili oduševljeni kvalitetom. Da mi je neko pričao da je za 20 evra moguće pronaći mehaničku tastaturu u domaćim prodavnicama sa sve uračunatim haračom, rekao bi da je 1. april ili da se neko šali sa mnom. Čak i kada smo je naručili, bio sam ubeđen da je neka vrsta Mac-like tastera, tačnije memberskih tastera koji stvaraju utisak da je reč o mehaničkim prikidačima. Ali, eto čuda, tastatura je stigla sa mehaničkim prekidačima i od tog trena moj svetlucavo zaljubljeni pogled je tu. Reč je o punokrvnoj tastaturi sa kompletnim setom tastera. CK95 je izrađen od plastike, pod rukom ne tako visokog kvaliteta, ali ipak je otporna na sve prekomerne sile i ne ugiba se prilikom kucanja što smo imali prilike da vidimo u ovoj cenovnoj klasi. Na zadnjoj strani vidimo čudnu kombinaciju stopica gde su površinski veći izrađeni od gume i vrše svoju namenu, dok su manji plastični bez ikakve funkcije. Ukoliko ste navikli na kucanje pri nagibom, u pomoć vam pristižu jednostepeni podizači koji su obloženi gumom i u ovakvim konfiguraciji stopice već dobiju svoju svrhu. Došli smo i do najbitnije stvari, a to su mehanički tasteri. Na pakovanju, sajtu i internetu piše da je reč o temu plavim prekidačima i sa ovim podatkom se ne mogu složiti. Plavi jesu, apsolutno, ali autemu nisu, jer sam imao prilike da probam brdo autemu plavih prekidača. Generalno, autemu su daleko najbučniji plavi prekidači. Podsećaju na zelene Cherry MX i sada ću vam uporedo prikazati kako se čuju autemu plavi, a kako zvuče plavi prekidači na Motospeed tastaturi, pa sami iznesite zaključak. U suštini, prekidači na CK95 tastaturi su tiši i meni prijatni za kucanje. Kapice su nekakvog slim formata, ABS tipa su izrađene duplim izlivnim procesom zbog čega se svetlost ledeno-plavih LED dioda probiva savršeno. Od RGB efekta se oprostite, diode dolaze samo u jednobojnom osvetljenju koje upravo vidite i najlepše mi deluje bez ikakvog efekta tačnije statičnog, ali vama na raspolaganju stoje još 5 efekata. Motospeed CK95 tastaturu koristim već nedelju dana, bilo u gamingu ili svakodnevnom radu i mogu reći da sam više nego oduševljen ovom kupovinom. U mraku, ledeno-plava boja ocrtava pomalo čudan font, ali moram priznati da se karakteri jasno vide. Primetio sam da je tastatura jako precizna. Generalno sam manje grešio kucajući nego na mojoj standardnoj tastaturi, valjda zbog toga što su tasteri na šasi, a ne ugrađeni u nju. Wobbling, tačnije ovo klimatanje je prisutno, ali to viđam i na tastaturama koje sam plaćao x puta više. U gamingu se CK95 pokazala odlično, tasteri su jako precizni sa jasnim feedbackom bez mogućnosti da ih slučajno aktivirate. Zaključak je, ako tražite manu mehaničke tastature za 20 evra, pa nešto nije u redu sa vama i bilo bi lepo da potražite stručnu pomoć. Mislim da Motospeed CK95 vredi svaki uloženi dinar. Ali požurite, plašim se da će se brzo razgrabiti nakon ove recenzije. Ako imate bilo koji predlog za testiranje, slobodno pišite u komentar sekciji, a mi ćemo se kao i po navici potruditi da to nabavimo u nekom razumnom roku. Uskoro sređujemo sobu, dajemo joj konačni izgled, ide setup tur koji dugo čekate, zato je važno da ostavite sub, zvonci, like, a vi mi budite dobri i čuvajte se. Ćao se!